I, gde ste bili, šta ste radili sa vama? Dva teškaša, dva kekeraša. Idemo u novu epizodu Naruto, epizoda broj 62. Prošle epizode gledali smo Naruto i Nergija, Nergijevu priču iz prošlosti, kako je glavna porodica ubila, to jest zamenila se, umjesto da se ubije njegov otac, od ove Hinate. Ubio se njegov otac, to jest njegov brat blizanac. Ubio se Neđijev otac. Neđijev otac. Njegov brat blizanac. To smo gledali, gledali smo Neđijevu odbranu, možda jaka skoro kao Garina, ili kao Garina, jača. Šta smo još gledali? Kako ga izubivala Naruta, i plus smo ispričao priču, i to bi bilo to, u principu. To bi bilo to u principu. Ljudi, ako ovaj klip dođe do 120 lajkova, pravimo u specijalu u nedelju. Izbacujemo dve epizode u nedelju. Kad dođe, ako dođe do nedelje. Znači, lajkujte obavezno klip, subscribeujte se i idemo u video. Cepi. Što vam melodija priliči na te ovom događaju. Tačno su boli melodiju. Glavni Hokage i Kazekage. Oni mi se rekli da li selo lišće neće... Šta je da on je neki selo, špijun? Selo lišća da neće... Da li najjače... Ko je rekli? Kad su to rekli? Pa nisu rekli da li to najjače selo. Koje je selo najjače kao... A nisu... Po vojnoj snazi. Misliš, nisu napomenuli to? Nisu. Pa vjerojatno da jeste. Selo lišće. Nažalost. Pa, samo time kaže selo lista, znači to su i šume, i rodne njive, i sve, but, a recimo selo peska, magle, to, selo magle, loše vreme, selo peska, pesak, a, ne budiš na posade. Ne određuju ti samo to vojnu snagovicu. Pa njima treba leba. Dobro, treba im leba. Treba leba, bude džabe, njima jačine ljudi. Ali neće ovome da odredi leb koliko će da bude ja. Dok neće. Ne lopu. Ali ja nisam morao biti od... Napadaj vama, ne čekam ništa. Evo to, udari ga ti... Ti ti da vidiš posle... Samo dok si Naruto razbisni. Ovo ga bol. Opet on odlučuje. A, da li gotovo? O, to nije trebao da kažem. Stvarna moć gubitnika! Dobar naziv, epizod 9. A stavio je naslov na francuskom izgleda. Dokle više, samo što gaže. Ne odustajem i ne povlačim reč. Bilo bi stvarno glupo kad bi ovaj... Ko? Bilo bi stvarno glupo kad bi Naruto izgubio. Ma nema Naruto drugo rješenje nego mjesecu. Ili žabca mudraca. Ovaj vidi... Vidi Hinatu... To jest vidi... Naruto Hinati ili Hinatu Naruto. Ti besramni mali balavče, zašto bih trošio dah da ti objasnim? Svi po rođenju imamo svoju sudbinu i besmisleno je boriti se protiv toga. Neđi, sine moj. Porodica Hyuga je jača od tebi nego u bilo kom članu našeg klana. Trebalo je da se rodim par trenutaka ranije i da te učinim delom glavnog domaćinstva. Ne znaš kako je kad si rođen obeležen znakom koji te izdvaja od drugih. Oznakom koja se nikad ne može ukloniti. A Naruto to sve zna. Ovo su
na crstu. I ja sam. Ja sam ti da se pohvala. Jesi li da pomisli da si možda jednako tati? Nije ona kriva što si njena otac rodio pre tvog. Ipak ti je prezireš zbog toga. Naruto i govori. Oče. Sve što je želela je tvoje poštovanje. Za to se borila. Iako ju je skoro ubila. A o čemu se tu radilo? Mislio sam da je tvoja sudbina da služiš klanom domaćinstvu, a ne da ga isprebijaš. Nakon svega što si rekao o tome kako se ne može protiv svoje sudbine, ti ni sam ne vjeruješ u to, za te? Naruto, ote, nema lobo. Čitam na to, ote, ali da je opet nešto mogo. Vraćaju se boja. Uspeo je. Šta je radio? Ovi ambu operativci, baš su dobri. Biće dobro. Samo joj treba odmor. Počinje kao Hinata, Naruto. Blokirao sam sve 64 čakre na tvom telu. Kako planiraš da nastaviš borbu kada ne možeš da koristiš čakru protiv mene? Aj ga ovog ispacivača sa čačkica. Pošto ćeš upravo da doživiš isto sa mnom. O, stvarno? Misliš da tvoj bjakugan vidi sve? Sad će da traži Kirin. Nešto mu nije jasno. A. Dobro, ti smrdi valiki pes! Nadzorniče, ovo je otišlo predaleko. Evo ga. Predlažem da prekinete meč. Ako je dovoljno glup da nastavi borbu, ja neću odgovarati za ono što će mu se desiti. Dobro. Beskorisno je, rekao sam. Mogu ja to! Neću izgubiti! Svešno, ne mogu. Zašto se trukaš? Nemaš sakre kojom bi me pobedio. Mogu ja to! O da! Ne zaboravi da dođeš da vidiš kako brišem pod nezijem na finalnom turniru! A vidiš li to, oni su uradili to da Hinata neće to izgleda da vidi, ili će se provudi sad da vidi. Ili je nešto Kabuto sa njom uradio, Boga pita. Ne stavljava u željicu. Aha. Eee.
Nemo, ja sam blokirao čakru svu u tijelu. A vidiš šta, porazilazila druga čakra kroz njega. Pošto ona ne može. Sa se opomenuo lisice, o? Se začudio. Gala, ima gala, ne može, ne može mi se živiš. Ali samo... Čelaju me šal, proste me. Što kaže onaj žabac, to džiraja pitanje me jednom. Ja liku, jel? Jake scene, već. A samo poneki znaju ovo. Najpametniji u selu da je to devetora palisica. Niko drugi ne zna. I šta ćemo sad, Mavi? Što mu ne kaže na to? Eto, ne se nađe. Ti ga zavro zna lisica, gde se kriješ? Smrdio se. Da, ja ću ga. Da, ali mu Kirill, za ovaj mjesec. Ajde, briši čas pol sa tim majem i ćao. Naruto gori. Naruto. Opa. Uzumaki Rafał. Nisu teli da prikažu to mnogo moćno. Ova njegova rotacija, ja se zezate stvar. A još mu nisu ni oči pocrvenili. Naruto. Izbegao dok je bio u vazduhu. O, Boga, nije on sposoban da ga izbegne. Nas grmi, a ovi se bio. Neće biti. Neće. K'o da smo ga nemi ustavili, reca? A samo nemaj da nam... Dogaći struje. Da ostanem u mraku. Nemoj još malo. To je scena. Ajde. Od svih sinovija na svetu, pomisli koliko malo njih ikada postane hokage. Uopiš je rekao. To nije nešto što postaneš prostih pokušavanja. Oni su odabrani od strane sinovija. Naruto bez ove lisice ne bi bio jako koju mora pratiti poslušno do kraja. A to je neko prokletstvo koje su mu jedan put dođi glave, bro. Evo ga, sad se o njemu... Sad o njemu ubije u glavu, već. No. Moram iskoristiti rotaciju. Šta je rekao, da će promeni... Šta je rekao? Ne znam, nisam čuo šta je rekao. Ja ću promeniti tradiciju Hyuga Clan. Nakon što posle, kaj... On će da promeni to što je... što je loša tradicija. Sve. Mislim, ja te nije vidjela ništa da... Pala atomska bomba ili šta je bilo. Šta je bilo sve? Kolo leće. Kako leće, no to... Šta se dešavalo?
Ili su oni izletali? Čoveče, to je jedna dobra čakra. Nikada nisam vidio ništa slično. Nema šanse da je onaj Hugo klinac. Ali, koji od njih je Naruto? Ne pitaj mene, ne znam ni šta se upravo desilo. Čekaj, oni su izgleda izleteli iz onoga bre, iz onog oblaka. Ko dva kratera kod meteorita su pod... Neđe je stao. Gara, brati. Šta je sad ovo šta god treba da znači? On je odustao, bet. Da je sad mi rotom ih da bete Čačković održi u zubima i zaslonio se s drugom. Nije ljubo. Evo ga, kovrtke. To je tajna Neđijeve tehnike rotacije. Ne samo da blokira napad, već i okreće energiju nazad na protivnika. Naruto je uletao pravo u to. Ne postoji genin koji može da pobedi Neđija. Ipak moram da priznam, Naruto je bio najbliži od... Da, ne seri sada će da bude da je Naruto izgubio. Da. Znaš koje bi sranje to bilo, bat? A, izgubio li? Ja bi prestao da gledam ovo, bat. Ti si gubitnik. Ovaj meč je gotov. Ovo. Help. Op! Ne može da veraš nas da su... Op! Uzmu mak i Rafal, bat. Viš da ga dignem, bat. Apek. Op, malo, ne stidi se. Jedan od to. Ako, a fad ubradim, sam to, ovo sam morao da uradim. Napravio ovaj Senku Kono, da. Gde je da, da Naruto izgubio bilo bi su... Vidje puknu on ruka kako udario. Krvnik, da. Ne mogu. Da se pomerim. Direktan knockout, ljudi. Ovo je iskopa tunel. Iskoristio je klone kao mamac i čekao šansu da sredi Neđija. Čak i kad je bio spljeskan od klon, nije prestao da planira sljedeći potez. Nije izgubio veru u mogućnost pobede. Naruto, inteligentan, bre. Ne može da ti da moć da promeniš sudbinu. A peljuh toga ima strašan Leviathan. Leviathan, Leviathan. Pljuni ga, bre, u facu. Šta ti mi? Pretpostavim da ćeš iskoristiti klona Senke. Uostalom, to je tvoja specijalnost. Bio sam neopresan. Kada će da bude Naruto drži govor? Ne mogu da ne kazni. Naruto se pao na završnom ispitu, jer postao je taj jedan džicu koji se uvek nalazio na ispitu, na kojem sam uvek grešio. Sada priča o tehniki Senki klana. Inače, secka nam malo zub, pa ne možemo baš da ne razumemo šta priča. Baterije nam naslušali za ovom pripremu. Grmi, baterije, ne slušali sam vam pri kraju, samo struja da ne stane. Samo, ajde, mi smo završili. A dobro je epizod. Svakog trenutka može nešto da prekine. Ko je, ja mi izgledaj povode. Moji klonovi su bili patetični. Tako je. Pao sam na džicu klona svaki put. E, sad Naruto da te drži govor, ali dok si na podru. Nema da pekaš njim. Ne, sad slušaj ću. Da me ubeđaš da ne možeš promeniti sebe! Ajde, vi sad tribinani su zinuli, bro. Šta je ovo? I ti tu možeš, jer na kraju za razliku od mene, ti nisi gubitnik. Ti nisi gubitnik za razliku od mene, to rekao. Yeah. Kak ja bih prestao da gledam na Naruto pobedio. Sve. Da, da prekidam epizod, gotovo bi se. Gotovo, gotovo. To bi bilo to za ovaj klip, ljudi. Mi se prekidam epizod. Da gasimo kompjuter pa će da komentarišemo na, na samo na... Da gasimo sve. Pa ćemo vam komentarišemo. O, jes bila dobra epizoda, bet. Dobra epizoda.
A najjače što ga na kraju prikovao za ovo. Ugasi struje kompjuter. Da se ugasi ovo. Ja sam zadovoljan kakve su bile epizode. Ovo je dve zadnje. Ovo me raspoložilo. Šta je bilo? To ne stavio posle nikog roba. Mene ova epizoda Naruto raspoložila, bate direktan levi uppercut, bate pucaju nokti na rukama. Koliko ga zviznu bradu, bate. Zalepio ga za pod i gotovi, samo možda sluša šta ovo priča, sam gotovo. treba možda da priča. Govor, ja bih rekao. Ne možda da priča. Šta treba malo podi govor? Malo veći. Idemo da mu kaže ko je sad gubitnik i ti fazoni. Šta mu rekao kao, ti si, za razliku od mene, nisi gubitnik. A. I sam mogu ni da razumijem tačno šta mu rekao. Te kad budem meditovat ću da vidim. Jebi ga. Nismo mogli zbog ovih slušalica što nemam baterije. Jaj. I nije prizvao žabu na kraju. Nije. To stavio za finale. Da. Moguće. I da vidiš kad Sasuke pobedi Garu i njih dvoje posle kad se nađe u finalu. Da li možete njih dvoje nađe u finalu? Sasuke ne vrati. Možda ne može. Možda će da naprave tako kada da se nađe. A možda napravi kao da ne mogu da se nađu u finalu. Da budu recimo u četvrt finalu. Nema četvrt finala, osam ih. Polu finala. Da, ovo je sa četvrt finala, da? Jel osam veš? Da bre, ba, četiri para po dvoje. Tako nema kad ima, pa to ti je četvrt finale bi dali. Pa ovo ti je četvrt finale, bre. Nije. Polu finale, dva ovamo, dva ovamo. Se vidio, bate, kako ga Naruto. Nukletirao. Nukletirao. Pa kaže Naruto glup. On svaku strategiju izmislio perfektno. Još od Zabuze, pa ne znam koja je strategija imao. A sve je ono smislio. Čak i ovu sad stavio klona i prekrio se, si vidio? Nema kod Naruto labo. Kaže, ja ću da promenim sudbinu Hyuga klana kad postane Hokage. Ovaj mu rekao da ne može nikada postane Hokage, a ovaj kad postane Hokage ja ću mi promeniti to što se tebi ne sviđa. A ko je sudbinu? Najjače je. I na kraju ga Naruto uništi govora. Najjače je. Ne, ja sam rekao, Naruto je najjače je. I Bruce Lee. A i Bruce Lee bi mora pogledati neče. Pa boga mi, ja mi zabih. Ne bi me mogo da govati. Ja verujem da je Bruce Lee možda jači od Naruto sa onim. U ovom stanju. Naruto. Sad što je bilo. Pa, verovatno da će ono i Bruce Lee da bude Hokage. Ako se bude vratio... Čekaj, sad ja ne razumijem kako može da ima četiri Hokagija, kad samo jedan Hokage valjda u selu može da ima. Kako četiri Hokage? Pa, u onim klisurama ima četiri Hokagija. Oni su umirali vrdevice. Šta su? Umirali bre. Umre čovjek i sa rani si jedan postane drugi. Kao kralj, kad umre pa dođe drugi. Sin ili tako nešto. Jeste, ali kad je onaj Hokage gledao slike... A to su samo najjači ljudi, razumiješ? Bila je njegova slika, pa tek onda od ovoga slika, od onog Hokagea. Što je bio na žabi, što je umro, bro? Ti što si... To jeste. Šta to znači? A treba da bude njegova slika, pa tek onda od ovoga, bro. Vi što puca, bro. Pa, među što je puklo bradinom, bro. Ljudi, umeđu vremenu nestade struje, gotovo. Mi smo završili epizodu, baš nas briga. Imamo ovo svetlo. Imam i ovo svetlo, čekaj. Daj, plaši ih malo. Plaši ih malo. Oho. Stati, broj. Meni je kujed. Ovo izgleda mi ponestalo baterije u ovoj lampi. Bre... Sve u svemu, Naruto, do pobede. Naruto ovdje izgrmeo, bre. A, koje bre scene? A pritom, grmi napolju, a ovo najjača borba. Tuca, a ovo najjača borba, žar najveći bod borbe. Najjača. Kapor. A mi drtiva da će da ne stane struje, bre. I ne staje struja na kraju. Pa ti vidi. A džabe kad mi imamo sijalice. Bežić, šta još ima da prokomentarišemo Naruto u ovoj poslednji epizod? Ušto se je vam, brate, Znali smo da mora da Naruto uzme snagu lisice, uzme čak. Mora. Ne, druga čina može. Ja. I čak i ovako, vidiš da se neđe odbranio, brate. A šta se odbranio kada ovaj nije upotrebio ništa, nešto mnogo moći? Pa, otko znaš da li? A nije. Opet se odbranio, Ivica.
Dobro. Smaraj, bate, Naruto je jači i od Gare, i od ovog, i od onoga, i od Sasuke jači, bate, i doviđenja. To ne znamo još. Ja znam, bate. Da nisi Naruto prvi. I da mu Hokage ovu tih, kako, kapu kako bi da se posluži, samo malo. Kako rekao mi je beš jedna epizodi kao jače starca da neće imati druge, neće imati drugu mogućnost nego da preda meni titul Hokage, ono kad imaš to da. Ne znam, ne znam, to se ne sjećam s vama. Ja se sjećam zato što sam editao. To što se editao ovo video, da. Ljudi, to bi bilo to što se tiče ove epizode, bila je top epizoda. Svidila nam se epizoda mnogo, a nadamo se da je vama. A sljedeća epizoda, Gara Sasuke, ali nije se još ni pojavio Sasuke. Dobro, vidjet ćemo što će bude. Možda se pojavio u zadnjem trenutku u kaši, možda... Pa kad čuju da je pobedio ovaj Medji, brate, vama. A vidi, brate. Dećete na buduće Hokage Naruta. Najveće, brate. Ništa, ljudi, obavezno, lajkujte klip, subscribeujte se. I mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav, ljudi! Pozdrav!